Volio bih Ja ti sam da, to rekao. znači, pa jesi, Pa se pa lijepo ko priznaje, rekao. polo mu se prašta, znači ona si polo mentor, polo menta ili tako, to je Jo, to. priznajem, Znači, slažem se. ti ću samo i to bi bilo to što sam rekao. Ja Laži. Šta reći čovjek? Ja sam cijela velika. Te hoćeš da pričaš, hoćeš reći? Ne, ne, čaj, slažem se. Hoćeš peta mesta, se ja. Hoćeš da uzmeš slažem pare, ja. Uzimaj pare. Slažem se to. Ivane, pričama, bre. Ali ja nije sam samo trenutak, samo trenutak. Trenutak. Ja tebe ti nisam... Ti si kao napadač, druže, ja šta tebi... ti imaš da pričaš o bilo kome ko je napadač, ko nije napadač? Druže, mene su pitali druže, šta mene mislim su ovo. Pitali ti, ti igraš igru, razumeš, ovde si još iskusan, pošto ideš iz reality u reality i tako hoćeš da manaš neku lovu, ali izgleda ona Golubovićka koja je... Slušaj, izgleda ona Golubovićka, razumeš, koja je možda dijabola neviđena. Po svima ovde, ovaj, kako se zove, Izgleda da ima, kako se zove, ja sam čekaj, rekao tebe, ni čekaj, nemoj prekidaš, alo se, alo se, načelo, stani malo, sedem.